Dobrodošli na naš YouTube kanal Hrišćanski putak KLK. Ja sam Kristina. Ja Lidija. A ja Ksenija. Ćao! Današnja tema je kako smo predali naš život Bogu i ispričat ćemo vam kako smo se i mi međusobno upoznale. Tako da možda bi krenula baš od toga kako smo se nas tri upoznale, a to je počelo davno. Ja i Kristina smo išle zajedno u osnovnu, međutim možda do 4. razreda smo se družile samo kao nešto tako oficijalno. Ona je bila uvijek ona kao ja sam glavna, a ja sam bila ona po strani. Da. Učena. Ali kao išle smo zajedno u školu, to je bilo druženje. Da. Ali onda od 5. razreda mi smo krenule možda to neko intenzivnije druženje, kao malo više smo pričale i tako neke, upoznavali se u stvari. Također mislim da smo tada vjerovatno krenuli i na omladinske časove i tamo smo se družili također. A prije toga smo išle i u nedeljnu školu, čak me ona i pozvala. Ne sjećam se. Ja se sjećam se tačno i njena mama da me je dovela, pošto ja sam kasnila. Nema veze, to je priča tako sporedna. Uglavnom, da, od tog 5. razreda mi smo krenule na te omladinske sastanke i tu smo sve više se upoznavale i družile se. A Ksenija, koja inače živi kod mene u komšiluku, što je meni još dan ono nejasno kako je to moguće da pre toga nismo se upoznale. Uglavnom mi smo se negde 2011. tako nešto upoznale, baš da je ona krenula, ne znam, nedeljnu školu prvo, da. I tu smo se upoznali, ali nismo baš to da se kao, da je kliknuli i družili smo se kao, ne znam ja. Međutim, to je vremenom kako smo se upoznavale, da. Možda neki prelom, tako da kažemo, prijateljstvo je počelo na kampu u Mrčevcima kad smo bili, preko dečje misije. Ksenija i ja smo bili zajedno u sobi. Da, ja nisam bila u sobi, ali tad sam možda skontala da nije baš toliko strašna i može sa njom da se priča. Delujemo strašno. Ne mislim strašno kao bezaroga neka, ali ono. Da. Ja sam bila stidivija tad, da baš nisam neke kontakte sa ljudima ostvarivala tako lako. Mislim, ja sam nju primjećivala i u školi kad smo u osnovnoj, kao vidim neka u hodniku, neki štreber u hodniku prolazi i kao dobro, okej. Ali to je bilo sve. Uglavnom, mislim da je ta 2012. godina bila neki prelom tog našeg drugarstva i tad smo bile, ne. Tad je bio kamp. Ne, to je bilo 2014. Da, to je 2 godine kasnije. Da, uglavnom, te 2014. je to bilo baš baš da smo krenule da se družimo ko sestre, nerazdvojene. Od tad mislim da smo postale spajsice. Totally spice! Da. Da, to je možda tako neka priča kako smo se mi upoznali, ne znam ako imate nešto da dodate. A kako smo, na primjer, upoznali Krista, ja mogu da kažem za sebe da se to desilo 2009. godine na jednom kampu Betel. I to je bilo tako uveče i pričali su o tome kako smo mi grešni i kako je Isus umro za naše grehe. I kad su se molili nekako, svi smo, ne znam, mislim da smo sedeli u krugu i svi su se molili i neki su plakali, a mi, ne znam, nekako grupica koji smo bile tamo zajedno, svi smo kao, zašto oni plaču, šta se dešava, razumijem. Inače ja sam bila u toj grupici, krenule smo zajedno. Da, i nije nam bilo jasno. A oni su rekli, ako hoćete da pričate o ovome još kasnije, samo da dođete k nama i poslije onog, ne znam, kada je vremena za spavanje, možete i poslije da dođete. Da, pa mi ćemo se moliti sa vama ili tako, mislim, zvali su nas u suštini ako hoće da preda život Hristu i tako. Da. Međutim, mi nismo prvo kapirale šta je to. Da, i prvo smo otišli u sobu i ne znam, presvukli se u pidžame, a onda nam je došlo kao, a možda bi trebalo da odemo i da pitamo zašto oni plaču i šta se dešava. I kako smo otišli tamo gore, oni su nam objasnili sve to i kako je Isus umro za nas. Ne sad kao grupica, nego individualno sa nama. Znači, neko je posebno sa njom pričao, neko posebno sa mnom i tu je, znaš, krenulo to u glavi nama da kapiramo neke stvari. Da.
Ja se nekako još sjećam toga svega kroz maglu. I ja sjećam ispred kad smo sedele kao i svi plaču i mi kao šta? Ali to je super što se vidi da niste se obratila na osnovu emocija. Nego da ste bili, kako da kažem, trezve i da ste razmišljala i posle je to krenulo u srcu. I mislim, nije da od tada mi smo savršene i ne znam, sad ne grešimo ili tako nešto, ali to je krenulo nekako naš tu i ne znam, razoznao za Boga i želju da ga još više upoznamo i ne znam, taj ceo proces koji se dešava tokom celog života. Da. Mislim, celog života mi se menjamo i trudimo se da budemo bolji. Tako da, mislim, te 2009. je i moj proces menjanja počeo i tad sam ja isto prvi put se molila Bogu da mi oprosti grehe. I mislim da, to što je Kristina rekla, to je bio taj neki bod kada smo mi počele da svesno kapiramo i razmišljamo o tome ko je Bog, ko je Isus, šta je On za nas učinio i da smo tad možda odlučile da ga sledimo tokom našeg života. I mislim to je da sad godinama, koliko ima to već, skoro 10 godina od tad, wow, ne deluje mi toliko, ali uglavnom tih skoro 10 godina da kažemo jeste, stvarno vidim kako je Bog radio u našim životima. U mom Kristininom, mislim da Ksenija nije baš deo te naše priče, mislim, obraćenja tog. Ona ima svoju priču, drugačiju malo, ali možemo da vidimo kako Bog u stvari radi u našim životima i stvarno smo na tome zahvalni i ne odustajemo od toga. I ne bih htjela ni da zamišljam gdje bi moj život bio bez Boga. Da. A moje svedočanstvo počinje baš onako na početku, kad sam ja vas u stvari upoznala, to sam tako nadovezuje, spojeno je sve. Naravno, nijedna od nas, to nismo rekli, nisu iz hrišćanskih, potpunosti hrišćanskih porodica. Tako da sve stvari koje se rade u našoj crkvi jesu mnogo puta i u našim porodicama u stvari su mnogo puta tradicionalne. I tako sam ja trebala da idem na pričest. Te pripreme su počele u oktobru i obavezno su bila da se viđanja, ili kako da kažem, te pripreme subotom ujutru i bilo je obavezno da se ide na tu nedeljnu školu nedeljom ujutru, gde su i one dve bile. I tada sam ja njih u stvari skontala da oni ovdje dolaze, jer u školi to nisam znala tad još. Mislim bar. Ili preko moje sestre od strica, možda sam i znala. A ne sjećam se, ali prosto krenula sam tamo i tada je Bog u stvari krenuo tako da usađuje polako kroz onu učiteljicu što nas je učila u toj nedeljnoj školi. I tako je usađivao to seme u moje srce postepeno i na tim pripremama. Kasnije u aprilu je bila ta pričest i oni su nas pozvali sa tih omladinskih sastanaka da mi krenemo na te omladinske sastanke i ja sam od maja, čini mi se, ako je bila posljednja nedelja u aprilu je ta pričest, znači od maja sam počela da dolazim na te omladinske sastanke. Prvo, iskreno da kažem, dolazila sam na te omladinske sastanke zbog igara i zbog društva i zbog, strašno je bilo puno ljudi tamo, puno ljudi. Sjećam se da sam ja uvek kao pričala zašto nemamo bolje lekcije, neću uvek da se igram. Baš se sjećam toga. Ja sam iskreno zbog tih igara i to me privuklo prvo. A posle, naravno, bile su tamo i lekcije, prvo su bile lekcije, posle su bile igre, ali igre su duže trajale od lekcije, tako da... I sve su čekale uglavnom kao, idemo da se igramo, kad ćemo. Eto, ja sam bila među njima na početku i kasnije sam se ja, te godine čini mi se, ili godine kasnije, sad ne znam koje godine sam išla na pričest, ja sam se obratila na badnje veče. Mi smo sedeli kući, kod nas imamo večeru, obično, kao porodica i ja sam tada mi smo se vratili iz crkve i tada smo imali tu večeru i ja sam bila onako jako tužna i kod mene tako neku žalost je bila u mom srcu što kako mi sedimo ovdje za večeru i niko ne pominje Isusa Hrista, a to je njegovo veče. To je veče kada mi slavimo njega. I ja sam tako otišla u sobu, sjećam se, imala sam i drugačiji raspored u sobi,
ali pala sam ispred prozora i rekla sam, Gospode, ja ovako živjeti više ne želim. Želim da se ti proslavljaš u mom životu, želim da živim za tebe. I tako je u stvari počelo to moje hodanje s Hristom, da kažem, do dana današnjeg. Naravno, bilo je i stranputica kada sam skrenula s puta i o tome možemo nekada pričamo, ali hvala Bogu što On nas drži i kad mi odemo, On nas ne pušta i vrati nas posle nekog određenog vremena. Da. Tako da, to su naša svjedočanstva. Da. I vi ako imate neke vaše priče ili događaje, slobodno možete U komentaru da da. napišete, da Da. podelite sa drugima, sa nama. Da, zanima nas šta su vaše priče. Da. Toliko od nas Da, sa ovim da. videom. Nadam se da vam se svidjelo. Ako vam se svidjelo, lajkujte, subscribeujte, pratite. I vidimo se sljedećeg petka. Ćao! Ćao!